Zove mene poštar, ljudi. Ja se usro živ, nije mi jasno šta se dešava. Rekao, šta stiže? Rekao, treba li šta da se plati, ne znam ništa. Rekao, sigurno je neka kazna. Kad ono, niko mi nije javio da će mi šta stići. Dik jakna. Što je dobra jebate. Znači, bio sam u Novom Sadu, jedva sam čekao kad ću stignem za Ljig, samo da je probam. Ojoj, imao je ovo za prste. Što je dobra. Baš je dobra. Ma kako je, možeš prođi ništa. Joj. Čekaj. Ne možeš skineš kapu jevati dok ne snimaš. Što je dobra jakna je. Bote živo.